poslednje dva, ne znam, dva, tri meča koje sam igrao na Nubi sam mora zdubio meč, znači nemoj da spali. Ajde, eto, poslednje. Šta se zumeš, ćeš? Meda. Tilu lilu. Ja ću, ono, šta ostane, što bude trebalo. Ne znam, ja šta da uzem. Neki stan ludački. Mogu ja sa Hjel. Pazi, ja mogu tanka, mogu Huntera. Ako hoćeš ti Huntera, uzet ću ja celu makarnu. Au, taktike. Ma uzmi Guan Yu-a. Ne, ne, bolje, bolje ako makarna. Makarna bolje. Ništa, da ja uzmem onda Nik. Znači da bude OMG WTF LOL. Aj. XD, XD LMF. LMF. Juge, da posi. A što je ružan skin on. A da uzem Ganešu? Idi, vavore. Ko je s tim budala, vore? Je bolje. Neka, neka. Odreći mi. Evo, Mercury. Pa ga ne znam. Uzeti da bijem. Pa ga ano, ja znači jedva čekam samo da prozuji. Da prozuji ovaj Merkur. A ti nisi uzeo... Nisam, sad ću da bude zanimljivije, baranija. Pozdrav za bosanskog čoko, tako, NDM. Ime mu je Amar. Ide ga. Muška kurva iz Jablanice, inače, ljudi, čisto da znate. Ko jabuka? Žene padaju pred njim, svaka. Kao snovo. On pogleda, ona gotova već. Eto. Je li dovoljno, vrata? Ču još da te pozdravljam. Evo, a znate što jedva čekam sad? Da prozuji pored mene Merkuri. I onda ga samo dočekam na ult. Jaaaaj. Evo, ću prvo da uzmem njihovu manu. Joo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 
veze, brate, ovo je proba. Try hard. Pa, batice, ja mislim da će ljudi čisto ono malo da izgore, znaš. Oni će sad da stoje da čekaju, da vide gde je. Jo, jedno ga gleda nas. Daj meni tu manu. Dobro, uzmi. Ajmo na speed. Eno... Jo, evo svi speedali. Aj, izgorali su. Što ga... Aj, što ću ti javno što ću na čovjek. Evo, pa ping, idemo. Pazi, idu tamo. Gdje idu, hoće kod me? Idu prema vamo, aha. Ajde. Uvijek ga. Krli daj. Krljević. Vodim Krljević. Kaj naš ova tuli do strani? Šel! Boli! Ajde, ajde! Do! Dobar! Lele, tajke! Šta je ovo bilo? Kako je ovo sramota bila? Ovo je bilo 0-6-4-8-2-8-3, ovo je katastrofa bila teška. Antam! A, to ga ne. Into the shadows, jel? Into the shadows. Vraćaj se! Opa! Opa! Sine, ovo kako je bilo, ne znam. Oni nemaju anti-heal, brate, ja se nisam healo, ja ne znam šta je sad ovo. Ovo je definitivno od ovog Justa izgleda, češće ti koliki ja ping imam ovdje. Koliki? Znači to je strašno, brate, ispod 150 spada ping. Ne znam šta je ti kada. Jao! Ajde vamo, ajde vamo nek, ne damage.
A, evo ga, evo ga, ovaj. Evo ga. Tu si. Kriš šta mi napravi gumi? You're insane! A, te... On se mi zajebalo. Niste ljudi odbili. Ljudi prživo jedno. Ja uzem te. A kako sam beđi sad? Jedi, jedi. E, duci ga vam, duci ga vam. Kaj radi? Ajde. Kazi. A, to ne volim ove. Everything okay? Čak, hoću doću da se za ult samo. Evo ga. Uzmem ult, oni su moji, oni su. Evo je. Idem back po završim IT. Kupiš vake. A za kaj ti treba? U noć? On želi? To je Merkur ovdje, čekam ga na ovo. Merkurac, a? Kapira, jogurec. Što misliš da se skupimo svi da ih navučemo, brate? Misliš? Pa, brate... Nećemo, nećemo, ovaj će nas, ovaj će nas izjebati. Ja moram nazad. Merkuri laguje ili se ja tripam? Lago, lago, lago. Opasno lago. Kiko, gledaš Kiko? Yes. Kako lago Merkur, isi primetila? Ej, ajmo tamo, ono kao, a? Kapire? Ej, a što bez mene? Ej, ajmo, ej, ja mogu ustavati. Znate, odakle je on zdovatio taj shell njegov, jeben ga usti, za mene je bio, bre. Pa, iza tebe. Daj, daj. Svate, svate, svate. Jao. Što kaže Dragiša, gdje je moja mama? Bum. Brate, kako? Kako? A, bit će ovo malo teže nego što sam očekio. A, vidio. Nema stići da stići. Sad ćemo, ne, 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 nećemo, nećemo drugi lajšiti vodu. Uzmem. Uzmem. Game of Isolation, bro. Ko će buff? Zubite, zubite. A? Zubite li, neko je u vas već. Mi su u džungli. Op, idem se.
Ja, uleće nauki, oni su pečeni sad. Ajde. Ajde. Jaaa! Znači ja prvom da ga ultam. Zavre. Merkura. Ajde. Ovo je to ispred mene, govnjara. Oh. Nikako da ne mogu da ultam ovo. Ja stakam da znam. O, to, ubi ga tamo. Ugasio je momak. Jo, kakva botina jebote, šta smo mi doživjeli? E, hoćeš, hoćeš. Hoćeš, hoćeš. Jedo, znate da stakam. Brate, a meni trebaju minioni da se iskilam, brate. A dozvolite da se povuče. Završit će partija, još neće da se iskakne kako treba. Ja, dobe. Silja priker. Dođi na morski greben, ajde. Pozdrav ću vas, babo. E, moja babo! Ovaj mjesto toliko lago je, brati, ili se meni čini? Lago, lago. Malo sa leporta, nije strašno. Znaš šta je zanimljivo? Kako ga ovi vade iz govana, pa to nije normalno. Umri! O, me prebio, brate. Prebio me, prebio me. Eh! Eh! Nisu se zezanje. Nimalo. Znači se malo poraduju. Čekaj, nema šanse da ga ultamo da... Ide me s leđenim priđima. Brzo čekam prijatelj gov, da brzo dolazim. Kažite im da dolazim, da znam. Good content, good content. Ova kučka mi treba, ova nula. To utko moja, bez mana si, a? Evo ti tekuj, brate, sam mi ne treba heal. Ko sme, bre? Ujde, ti su oba, ne? Šu? Da, gdje mi ja. Brate! Pa? Mene neko zajebao ovde, šta rada? Ovo čiter... Ovo čiter neki, brate, šta je ovo? Ne znam, brate. Znaš šta je moguće, možda ima speed hack? Ništa je dobro, portujemo ga svića, brate. Zajebi ti ovo, brate, pa neće, brate, ne igra. Neki cheater. A? A šta bilo? Ima i glas pit kak, ja sam mislio da laguje, ali ne stavio drugi puta. Znate da laguje. Da li ima katanu možda? Koja katana, druže, ono 10 katana mu ne bi pomogao. Ne, bukvalno se teleportuje lik konstantno. Daj, raz. No, on je ok. Brate, da li su bacili za to? Evo ti, gdje ćeš, evo ti bre stekove. Staci? Da, da.
Brate, on, znači, on ima spitak. Znači, sve kako mi je poveo, brate, kao da je upalio blink. 100%, brate. Dođi gdje. Gle. A, nećeš. Sinaš. Dobro šans. Ovo je ako nas. Vi, imamo, brate. E, ti jebe mamu, pičku ja. E, tako. Ćao, Sale. Eh, se jedan fuku dao. Samo da se karamo. Vidi, onda lago, on ne bi imao toliko kilova, pod jedan. Da, baš. Bi kurac imao. Toliki pro nije, bro. Kako bi imao majke? E, ja sam isto tako što bi trebalo. Jesi. Ne bi u fajera u pičku materinu. Vrlo pogođe. Sada ne mogu, ovo je bio mrtav. Evo ih na vidu. Ovo je Merkur. Ultimate is ready. Čak sad ćemo pošla njemu poruku. Kako se piče poruka od? Koja se crta... Čekaj... Po dva? A duplo vod. Njegovo ime. Njegovo ime. Evo ga leđa. Ja si čorak, ti moj stigo, sad si bio tamo. Mamo, ti je... A doduše ima speed, jo. Kako je upisan? A, Draganče. Aj, uzmi speed. Nemam pojma. Pa uzmi ta vrti srč. Arnaugnd, nešto Arnaugnd. Sam ga skinuo. Ne, može od mene da pobeći. Evo me. Aj sad vidi sad, aj sad vidi sad, brzo. Arnaugnd. ND96. A? Arnaug... ND96. Čekaj, aj ponovo, brat. Arnaug DND 96. ND96. Arnaug... Can you turn off your speed? Polo se. Your middle phoenix is Brate, teže uništiš ovo nego Titana, jebote. Evo ga ovdje. Hvala. Ovo je bilo dobro. Dobra. Šta? Slatko da ga reportujem, nije sve sve. Pa, kad dobijem pozu, tak sam ljubim. Uništavajte, uništavajte tog Feniksa. Mislim da neće, možemo spavati, ne? Na, brate. Aj. Hoće da rana na jebem. Proće. Everything okay? Yeah.
Šta je pičko, što bežiš, objasni mi. Sad je gotovo, nemaš ništa. Idi, sačekaj tih 13 sekundi, ulutajte titana svi zajedno. Ili koliko. Brate! Pičko, morat ću ja, neke! Obavezno. Sad će da bude sve, joj. Amo vam jebem, ajmo sad svi da ga isprozivamo. Joj, dečače, sad ću da mu napišem AEZ. A da nije možda kurčina. Ajde da ga žešće isprozivamo onako. Šta se pika? No respect. No respect. Znači kurac. Ne vidi se često od ovaj Bože 992. Inače streamujem, dragiša. Znaš šta ga jebem što? Šane, sad ću biti na televizor. Hoće li izađi na televizor? Pa to. Se ga reportuo? Da. Uf, skroz. Kata, strašno. Ništa drugo. Igraš da više? Pa brate, nema mesta, da ste petor tamo ili? Ma nismo brate, nikad ne igra. Eto što ste vi ostali sami u chatu i sami ste sami sebi pisali. Igreme, uživajte bro. Idem ja, ovo mora da spavamo jutro, rano ustajem. Da se vidimo. Dobro, ja onda ovaj stream gasim, drugari. Ja ovaj stream gasim, pa... Ajde onda! Čuj, ne, tu sam ja, dragiša, neću ja ići nego. Content, content, dobro, stream! Ovaj dečko vrlo ide, pa pozdrav... Ajde, čujemo se onda, čao! Ajde, lako noće!